tak jedeš, že? Pozvim na plakal, vzala bih mamu. Kad se razboli plač. Pozvim. Tad sam najražmrženija na svijetu. Nemanja, aj spremim. Zove mamu 50 puta. Dezi, ja mu idem. Evo stiže kao da mi sad kaže, nema je, tipa posle 5 minuta opet zove, pa gde si više, nema te, ja čekam da mi to nese nešto, to sam naručila. Mala beba, kako ću te prebiti, kao mačku. Kao mačku? Što kao mačku? Ne znam te, ja to... Pa eto, moj komši je prebio mačku. Ja se, brate, imala sam sivu mačku, ovako sivu, cijela.